nalazi tu emisiji Lufting. Ja sam Aleksandar Zograf, strip autor, a vi gledate Lufting. Pa strip je jedan od medija koji su u stvari povezani sa, sa izdavaštvom. Dakle, on se pojavio u nekom svom najranijem obliku u 19. veku kada je postojao čita produkcija satiričnih listova. Krajem 19. veka u Americi u dnevnim novinama je počeo da se objavljuje ono što bismo mi nazvali današnjim modernim stripom, dakle stripom sa balončićima u kome se upisuje tekst, za razliku od onih prethodnih stripova koji su postojali u prvoj polovini 19. veka gde je tekst bio ispisan ispod kvadratića. I dakle, to je medij koji je star praktično koliko i film, recimo, ali je se razvio tokom poslednjih decenija u puno različitih smerova, u puno različitih žanrova, tako da imamo prosto cvetanje raznih pravaca, boja i žanrova kada je savremeni strip u pitanju, počeo od nekog edukativnog stripa do, recimo, onog najkomercijalnijeg stripa kojeg čitaju deca. Dakle, postoji ogromno polje danas kojim se strip bavi i on više nije, kao što je neka uobičajena predrasuda, on više nije povezan isključivo sa zabavom. Postoje stripovi koji imaju više, rekao bih, neku... koji nastaje da se bave nečim što bi bio komentar kada je društvo u pitanju, kada su pojave u društvu u pitanju ili koji se bavi čak novinarstvom, kao što se neki od mojih stripova takođe ukrštaju u nekom smislu sa novinarstvom. Dakle, ne postoje granice kada je savremeni strip u pitanju. Pa teško je reći, s obzirom da ja eksperimentišem sa više različitih forma stripa, ali uglavnom bih povezao sebe sa, ako to tako može da se nazove, školom autobiografskog stripa, s obzirom da se često pojavljam ja kao jedan od, kao glavni junak stripova. Pored toga, me zanimaju neke teme koje su možda više introspektivne. Dakle, zanima me recimo strip zasnovan na snovima, zanima me strip kao vid reportaže, ponekad čak i radim intervjue, dakle neka vrsta novinarstva koje je pretvoreno u strip. Tako da puno različitih nekih stvari i naročito od kad radim na ovom nedeljnom stripu za list Vreme, ja nastojim da svake nedelje to bude nešto drugačije, tako da je u stvari moje polje veoma široko. Pa, srpska strip scena je uvek interesantna zbog toga što postoji uvek neki novi broj ljudi koji se bave time, uprkos okolnostima koje nikad nisu dobre i koje su skoro od početka ovog medija, kao i u drugim nekim medijima, uvek je situacija bila teška i ljudi su navikli da se prilagođavaju tako nečem. E sad, neko to reši tako što jednostavno objavljuje, pored toga što objavljuje kući, objavljuje na stranstvu. Ja takođe spadam među u tu grupu, s obzirom da sam intenzivnije počeo da objavljujem početkom 90-ih i to najprej u Americi, pa tek onda sam se vratio u Europu, pa tek onda u Srbiju. A opet neko pokušava da, recimo, da se bavi nekim stripom koji je više povezan sa nekom izlagačkom scenom lepih umetnosti, recimo, pa tu napravi neki spoj. Onda izlaže u galerijama ili opet neko pronađe neki način da objavljuje, recimo, nekom časopisu, pa se tu nekako udomi. I tako ima puno nekih različitih načina na koje taj strip opstaje uprkos svemu. Tako da je to uvek neka priča o tome kako... To mi je pričao neko iz Bugarske, kaže, oni imaju emisiju na televiziji koja je u stvari upustva za domaćice i zove se Kako napraviti nešto nije čega. E pa to je u stvari bi moglo da se odnosi i na naš strip, kako nije čega napraviti neku scenu. Pa nema tu neke formule, bitno je samo, znači, da ukoliko želite da crtate stripove, nemojte da prestanete. Znači, pokušajte da pronađete koji je to nemogući način da takva jedna vaša delatnost zaživi. Šta god bilo potrebno da radite da biste mogli
da objavljujete, vi potrudite se da to uradite i nemojte očekujete uopšte da će to biti lako. Pričao mi je neko za prijatelja koji živi u Argentini i koji je otprilike ispričao da je situacija veoma slična situacija u Srbiji. Kaže, otprilike je u Argentini isto i kao u Srbiji, stalno je neka kriza. I kaže, veoma je važno ne očekivati, da ni ne očekujete da će biti bolje, jer ćete onda možda da se razočarate. Znači, očekujte da će uvek biti neka kriza, pa onda ako bude nešto bolje, bit će to lepo iznenađenje. Marko Hollywood is against the machine in lifting show. Yeah! Yeah, watching lifting show. Čekaj, zar nije dovoljno ono što sam s one dve ribe što motaju u buljama i ja kažem i gledate lifting? Koji to ćemo? Yeah! Yeah! Vi gledate lifting.